1, 2, 1, 2. Počeli smo da snimamo klip u ulicu. Ulica je 100 klipa. Može za početak jedno pitanje. Da li je bolje imati 30 godina ili 25 godina? Najbolje je oboje da imaš. A mogu ja tebi da postavim jedno pitanje? Možeš samo da prođe ovaj manijak sa autom. To gleda, nismo ovaj neki za juga. Gde ćemo da idemo danas? Gde će naši gledalci da nas gledaju danas? Danas će da nas gledaju naši gledalci u jednoj komemoraciji od prošle godine. Gde smo išli po gradu i pokazali kako je nova godina u Mitrovici. Ove godine stvari su malo drugačije, što bi rekli Amerikanci. The tables have turned, odnosno stolovi su se okrenuli naopako, ili na srpskom kolo sreće se okreće. Prošle godine smo koristili pirotehniku i to ove godine koristimo nešto malo jače. Bojevu tehniku. Čuli ste ovo verovatno što je u situaciji to malo buđava i tako da. To. Mi nećemo sada vam kažemo šta mi mislimo o tome i šta je to sve, to je već za neki drugi samo klip. Samo znajte da imamo ogromna testiklse, razumijete? Jeste, to se već dokazalo, da. Ja verujem, u mnogo videa do sad. Danas je katolički Božić, Merry Christmas. Merry Christmas. Idemo, znači, prva destinacija, novi mitrovački Gate. Golden Gate. Ajmo, bratski, ej. Ajde, idemo. Ćemo gore. Ej, o, Merry žulic. Christmas, man. Merry Christmas. Ne, meni nije, to je ovim katolicima što ne znaju. Thank you, Merry Christmas to you too. Bye. Imamo 20.000 oprema kod nas ovde, a ovo je satanistički znak, a imamo i jedan satanistički znak veoma poznat u svetu i sad ćete da vidite šta je to, o čemu pričam. Šta predstavlja ovaj znak? Ovaj znak predstavlja obrnuti pentagram, može da se stavi onaj ovce, ne ovce, šta stavljaju oni? Jarca stavljaju i ble, tu nešto kao krv, krv, Ja više ovo vidim kao zvezdu petokraku komunističkog perioda, a pošto je ovo made in China, po njih tu još uvek traje, tako da ovaj, to su oni nama priredili. I super je, big respect. Vidite kako dvoje ljudi mogu u jednoj stvari da vide dve različite priče. Znači ja vidim satanizam, a ti vidiš komunizam. Znači ima sličnosti. Ima neke sličnosti, da. Šta je bolje od prošle godine? Bolje je, lepše je, nego onaj poklon. Evo. Ja sam tek sad provalio da u ovom našem novom inženjerskom Marvelu imaju klupe. Možda sedneš i da se slikaš tu. Bolje nego onaj poklon zatvor. To je to sve što ima naš grad da ponudi za sad. Ima posle gore, vidjet ćemo noć ako nas uhvati. Snimit ćemo malo i osvetljenje i to po gradu. Ima neki zvončići, dobre vile, mitska bića i to. Baštenski patuljci, a ima i oni, kako se zove ono? Minotaur, jest. Ima i minotauri tamo. Vidjet ću, pokazat ću ti ja. Dečica sednu, slikaju se i onda nastavljaju, brate. Tako i treba, baš je lepo. Baš je onako New Year-ish. Ćao Dekiša, velike, velike promjene u našem gradu, se sećate ovog kadra iz nekog od naših klipova. Promenilo se to da su posadili novo drveće i nove, kako da nazovemo, bandere, ulične svetiljke. I imamo još jednu novu stvar u Kosovskoj Mitrovici, česmu. Sad na zimu stavili česmu kad ćete zaledi. A dobro, okej. Sad ćemo da isprobamo novu česmu, da vidimo kako radi i da li ima tople vode na njoj ili samo hladna. Čekaj da vidimo, moramo da proverimo. Ovako se pali ova česma. Na dugme. Obama, hamburger, sussy balls. Prste malo. Nema toplu vodu, a? Uopšte. Vidiš kako je lepa česma. Ona sama se istučuje. Sama se istučuje. Obama, hamburger, sussy balls. Nego? Aha. Moraš sam, a? Obama, Obama. Znači, ako ste po Mitrovici, ako žednite, treba vam vode, priđite ovde, popijete vodu, pravu mitrovačku sa Ibra. Ovde imamo sliku ove devojčice koja uči, piše, igra se, tako i treba, da, diverzite. Ćao, deco, pozdrav. Evo, ja i Kuč završili smo ovo po gradu i tamo onda sedemo da popijemo kafu, kad naiđemo smo na novinare. Novinare koje su dobri novinare, a ne oni loši novinari. I trenutno dajemo neke izjave, imamo jedno 30 pitanja da govorimo pogrešno. Ovi novinar kao je, mogu jedan intervju s vama, molim vas. Da i to, molim. Kažemo, ajde na mrzak, mada ima dosta pitanja spremljivi to, pa ceo intervju možete da pročitate na nekom linku, stavit ćemo vam link. Jesmo spremni?
kao zapeta. Da li je novinar spreman? Da, da. Da. Ajde, to je to. Krećemo. Imam pitanje jedno za tebe, brate. Za mene? Gde ćeš za novu godinu? Ja imam odgovor na to pitanje pitanjem. Gde ćeš za novu godinu? A gde ćeš ti za novu godinu? Ja na tvoje pitanje, odnosno na tvoj odgovor pitanje, imam još jedno pitanje. S kim ćeš biti za novu godinu? Na to pitanje imam odgovor, koje je stvarno odgovor, nije pitanje. Ja se nadam da ću budem sa nekim. Ako ne, onda ću da budem sa mojim lepim kompjuterom. On mi je najlepši, on mi je i cura i dečko. A reci mi ti s kim ćeš da budeš, sa kojim bićem ćeš da budeš, da bitišeš, da biti, kako se kaže to? Kojim bićem ćeš da bitstvuješ za novu godinu, da bitišeš? Pa pravit ću neke bitove, brate. Ne, ne, ne biti, bitišeš to znači postojanje u tom trenutku. A znaš šta je bitmiš na turskom? Ne znam, nisam provalio šta je to. Gotovo, završeno. Bitmiš. Sve je finish bitmiš, pa to ima, da nisu ukrali to iz engleskog, bitmiš finish. To su Englezi od njih ukrali. Posle celog dana snimanja gore dole, došli smo da napravimo jednu pauzu i da pojedemo po jedan hamburger. Ne možemo da kažemo gde smo došli jer ovo je jedno tajno mesto za hamburger u Mitrovici. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Dakle, to je taj famozni gate. Sam malo si rekao fake gate. Gledajte da. Kako nam sija noću, brate. Da. Kao ne znam. Kao budućnost. Ćao, ćao. Šta imaš da izjaviš o vazduhu? Da je jako lep. Da li ga uzdišamo? Svi mi se svi ga uzdišamo. Da. Mislim da je zelene boje. Nije tačno. A ne, to je para. Jeste učili u školi nešto? Ništa. Hvala, koja še debila. Ćao. Prekinuli smo inače u intervju sa našom banderom. Šta mislite vi o... Zašto ste ovde i ko vam dade pravo da budete ovde? Ja ne vidim da sam ja nekako čudovište ovdje. Dobro, hvala. Evo nas ovde u centru Mitrovice. Pre smo snimili ovo preko dana. Znači ovde su neki dobri momci se skupili i skupljaju nešto. Sad će ovaj dečko da vam kaže šta to skupljaju oni ovde. Prije svega skupljamo za decu, socijalno ugroženu decu, slatkiše, slaniše, igračke, paketiće generalno. Delimo za ono ko nema i eto činimo dobro delo da kažemo. Jel došlo dosta ljudi, jel doniralo, jel pa, su davali? Bilo je danas malo manje, ali i rani, juče i prekjuče bilo više ljudi. Nova godina je uskoro i šta ti želiš za novu godinu? Ne, ja želim da ovde situation bude mirna, znači da bude sve u fullu, da možemo da se zajebavamo, vrati, da možemo da živimo normalno. Disrespect za ono što nas uništavaju. Big words by the big man. Thank you. Great job. Dakle, vama ideje i ko je organizator? Tu je par nas drugara još, to nam je palo na pamet još pre jedno 4-5 godina. I onda je to krenulo malo po malo, skupili smo tako neku garderobu i tako to, međutim nismo imali ženskog društva da sortiramo mi tu garderobu, tako da smo prestali. Ove godine isto planiramo da podelimo dole deci na jugu, kako se zove te paketici, ali vidjet ćemo zbog situacije šta će i kako će da bude. Za nekoliko dana postavimo fondacija, koja se zove Fondacija Crven cvet. Tako da nadam se, brate, da ćete da nas podržite. Normalno, evo ovim putem podržavamo. Šta želiš ti za novu godinu, ali budi neiskren. Da deca nemaju para, da svi živimo mnogo loše ovde, da se mrzimo, da ne budemo ujedinjeni. Da nijedno dete ne dobije nijedan poklon nikad, ikad. Nikad u životu i da svi teško spavamo. A oni koji sada obrnuće se to. Mislim da bi to bilo to za današnji video. Lepo smo prošetali, videli smo kako je nova godina. Ovde čekirajte video od prošle godine za novu godinu. Vidite koja je razlika tu u pitanju. Nije neka ove novogodišnja, ne znam zašto. Ne osjećam se naš ono kao cozy, što bi se reklo. Baš se lepo osjećam, vidite uz ovu muziku koja ide u pozadini, baš sam nekako cozy. Za ovu novu godinu, koji od naših subscribera bude dobar, mi pratimo sve, dobit će specijalan poklon za novu godinu. Tako da budite dobar subscriber, lajkujte, šerujte, preplatite se na Patreon ako volite i od nas ćete da dobijete nagradu. Kako je vodila ta priča u sve nešto što ne bi trebalo nikad da se kaže. Veliki pozdrav za naše mlade subscribere, za Lazara i za koga? Nikolu. To vidiš. Posetite nas isto i na TikTaku. TikTak, Jestef je mnogo jak. Srećno svima još jednom, jingle bells, i vidimo se sledeće godine.